E, brate moj, evo, doveo sam te ovdje, kao što rekoh, New York Street Food, naši prijatelji, također emisije, imaju fenomenalne i burgere i svašta nešto zanimljivo, onako, iz Amerike, dobar dan, poštovanje, kako ste? Evo, po drugi put, ovo je Filip Đukić, svež, sveže izašao iz zadruge, sveže tako mršav. Da, sveže mršav. Onda je savršeno kod nas. Premo smo za tovljenje. E, tako, evo ga i naš prijatelj, čao, čao. Mi se znamo od prošlog puta, sad smo se onako malo već odomaćili. Ćao, ovo je čao. Filip Đukić. Ja sam ga doveo ovdje upravo iz tog razloga, zato što kuka čovjek smršao 7-8 kg, znamo 10. Taman da se podgojiš. Ajmo da vidimo šta ćemo, brate. Onda preporuka po meni, burgeri. Burgeri, dobro. A recite mi, dobro, imate i tortilje ove razne neke. Tortilje, sendviče, a pošto je čovjek smršao, burgeri. Burgeri, ja mislim, pošto smo ceo dan bili aktivni i još uvijek ćemo biti, mislim najbolje da mi poručimo te neke burgere i onda da ih smažemo onako na brzinu. Pošto smo u zadruzi, oni tovni pilići su mučili. Sad ćemo jednog tovnog, znači chicken burger. Ti ćeš chicken burger, dobro, za mene može ovaj Hawaii burger. E, ovo mi je zanimljivo. Dragi gledalci, Hawaii burger, juneće meso, majonez, šunka, grilovani ananas. Pa to mi deluje onako baš sada, pogotovo kada je ananas. Prvo koktelu sad ovdje. Da, znači taj Hawaii burger, a za našeg snimatelja koji se osušio, jadan, on je gotov, znači ljudi, znači nosi kameru, nosi rasvetu, znači šta sve čovjek ne nosi, njemu ćemo jedan, jesi rekao, biše New Mexico burger, je li tako? Da, jedan New Mexico burger, eto. Koliko to traje, otprilike za jedno 10 do 15 minuta. E, dobro, ništa, dok vi to spremate, mi ćemo se preseliti u susjedni lokal, malo da, kad su palačinke u pitanju, pa imaš ti specijalni zadatak, tako da vidimo se, okej. Dakle, ljudi, ukoliko posjetite tržni centar Big Fashion, obavezno svratite u New York Street Food na odličan burger, pa zatim da se zasladite u kreperi, odmah pored. Naša iskrena preporuka. Brate, evo nas ovdje, kreperi, dobar dan, poštovanje, kako ste? Dan, srećan da, rad svima. Evo, mi došli malo da vidimo šta se dešava, kako radite, vidim, hvala Bogu. Malo da vas poremetimo. Posla ima, malo da vas poremetimo, nećemo puno. Evo, Filip, pošto je iz zadruge, željan je dečko svega, znači burgeri, palačinke, vafle. E, ovako, on ima jedan zadatak ovdje da on sam napravi jednu palačinku, samo da mu se objasni kako to funkcioniše, tako da prati malo situaciju. I napravite vi slobodno dve, evo, možete vi jednu, on nek napravi jednu pa ćemo to da pojedemo. I ti vidiš šta tamo sve, eto, ljudi će ti pokazati šta je kako. Ja ću damo malo klincu, ja sam uveću. Eto, može, evo, da damo detetu na poklon jednu palačinku ako kreperi to dozvoljava. Ako palačinka preživi. Izvoli, pa srećno, druže. Ako napraviš lepu palačinku, dobiješ ponovo nagradu. Ako ne napraviš dobru palačinku, onda ništa. Ajde. Eto, ja se povlačim, vidimo se. Delija momak u najlepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najlepše dane u kućici maloj, želeo je on da proživi s njom. Delija momak. E, sada je red na tebe. Pokazao ti čovjek lepo. Potrudi se, a i deca čekaju da im daš palačinku. Želeo je on da proživi s njom. Boš pomozi. A, ništa teško. Je dosta ovo, a? Da. Slobodno. Sipi brže. E, sad lagano vrti. Ovako. E, sjeba se. Dobro, polako, na osjećaj, ne žuriš, eto, to. Guci. E, nije ni ovo lako, mogu ti kažem. A? Nije ni ovo lako, mogu ti kažem. Pogledaj šta sam napravio. Ovo je za prvi put super. Da, malo zavrti. Šta je ovo, Bože me sačuvaj. Ovo je sve, samo nije palačinka. Nema veze. Evo, gotovo. Hoćeš da provamo nešto, neku standardnu kombinaciju. Dobro. Može, Roku. Šta ćeš? Šta ćeš unutra? Če, pa dve samo imamo, jel? Hoćeš da mališ ti ili ja? Ajde, aj samo ovo da završimo, da me nema ne izgori, a?
Gde ona satara? Kako ide, Fićo? Ne pitaj me ništa. Evo, ja mučim muku sa decom, svi traže palačinku, hoće se slikaju sa tobom. Da, da, tako, tako. Ovdje, a? Da, da. Prevrnut će mi se 100%. Neće, slobodno. Dobro, probaj. Uj, čekaj ja da se slonim, čovjek. Pa raspala se. Opa! Opa, Mile, opa! Raspala se palačinka, opa! Nije, brate, dobro je. Pa dobro, mislim, ne praviš, mislim, kao ljudi malo odavde. Malo je kancerogena, nema veze. Pa to je samo kod tebe. Nije to, mnogo, pa to dobro. To je kod tebe, zato što ti je malo izgorela. Acina palačinka je završila u smeće kad je pravio, ali zato su nam ljudi iz kreperije napravili novu i vafli i onda smo lepo, lepo se nahranili, što bi rekao. Čekaj, hoćeš ti tu palačinku da pojedeš ili da pokloniš? Poklonit ćemo djeci. Dobro, ali ako bude dobro, nećemo pokloniti djeci ako ne bude valjalo. Pogledaj, malo sam ovdje, fali. Dobro, nema veze. Eto, apel na vlasnika, ako nekad bude trebao još neki radnik, pomoćni, mi apelujemo tako, malo pre bio u kafiću i tako dalje, služio goste, pravio koktele ovdje ako zafali. Znači, pozovite. Koliko sam poslao pa da... Pa ćemo da se dogovorimo oko honorara. Dobio si, brate, četiri ovaj, potencijalna posla. Znači, mogu da biram. Ako tetoviranje ne prođe... Ako ti to... Možeš, kaže gospodin da može. Da može, da, da. Kako je prenosim? Isto onako, a? Isto onako, da. E, baš me interesuje kako ćeš na kraju da je saviješ. Čuti, to ja razmišljam. To me interesuje. A? Fino. Još je dared, daj sad onaj papirić. Sve je u fullu. Papirić ovaj, a? Da. Pa boga mi nisi loš, brat. Pogledaj ti. No. Bravo. Nemoj ti da ješ, znači poklanjamo nekome od deca, to ti pokloni. Ovaj, a ja bih zamolio naše osoblje kreperijera, jel tako se kaže pravilno, da za nas, onako i za naše gledalce spremi neki onako vafl lep, pa da pokažemo i našim gledalcima ovaj, kako to izgleda. Tako da, Filipe, dobro si se snašao, iskreno. Bolji si bio od Živanovića, pravo da ti kažem. Nego je završila u smeći. Dobro. Ko je... Idi vidi ti tamo šta se dešao. Evo ti pa sad. Evo, ajde, devojčica, morate budete džentlmeni malo. Dakle, ljudi, kao što sam već rekao, tržni centar Big Fashion, kreperi, zaista fantastični vafli, znači palačinke, svašta nešto imaju u ponudi. Moj predlog je zaista kad god da ste ovdje, da ih posetite i uverite se sami u njihov kvalitet. Znači, zaista imamo znači, Snickers, pancake, zatim strawberry, cheesecake, choco, banana, ma svašta nešto, sada najbolje da dođete i da pogledate sami. Postoje naravno i slane palačinke, slane vafle, slatke vafle. Mi smo sada poručili sladak vaflu, tako da on se trenutno ovdje priprema. Pa ćemo vidjeti kasnije šta ćemo u stvari sa kakvim će to biti prelivom. Uglavnom, svakako ja jedva čekam da probam taj vafl, a vi posjetite kreperi. Dragi gledalci, strawberry shortcake, tako vam to izgleda, jagode, sladoled, svašta nešto lepo. Moja zaista preporuka, ja ću sada ovo sve pojesti, a vi gledajte našu emisiju pa se vidimo, dragi gledalci, pozdrav iz kreperija. Momci, mislim da su vam burgeri gotovi odavno. Ne bi bilo loše da se malo ubrzate jer imamo još dosta posla sa Filipom. Daniele, pričaš li pričaš? Ajde bre više, aman! Uf, kako dobro izgledaju ovi burgeri.
Vala, oni samo jedu, a mi koji radimo u studiju i za kamere ništa. Jedu i samo kukaju kako su umorni. Ajde bre, molim vas. Pa i mi hoćemo tako, povedite i nas u taj New York street food nekad. E, brate, sada sledi nagrada za dobru palačinku. Znači, verujte mi, super je znači odradio palačinku. Evo su i burgeri, pa da nosimo. Šta je šta? Ja se izvinjavam, sam ovo je... Havaj. A, to je onda moj Havaj. A ovo je za Filipa i našeg snimatelja. Filipe, evo, izvoli, ovaj, to je za tebe. Ne moraš oba, nego jedan. Znamo da si gladan. Hvala vam puno, ljudi, idemo mi da klopamo, pa se naravno vidimo. Hvala. Hajde da vidimo gde ćemo samo da sednemo negde, a? Pa da vidimo. A, vrate, malo gužva, danas je gužva ovde, a? Evo, možemo ovamo. Joj, brate, pravo da ti kažem, dobro izgledaju, a? Ovo je neki... Tvoje, pa, o, sa piletinom, da, to da. Ostavi, molim te, za Neleta, jer inače će Nele da nas... Nele? Nema, bez Neleta ne bi bilo ni ove emisije, ljudi, tako da znate, naš dragi Nele mora uredno da jede. Čovjek iz senke. Inače se zasluži ko grandžica, ima 39 kilograma sa sve krevetom. Sa kamerom. Ljudi, još jedno da vas podsjetim, zaista kada ste ovde u Big Fashion i posjetite New York street food i kreperi, zaista fenomenalni burgeri. Super, znači stvarno su i sveži i onako baš dobri, nešto malo drugačije, a i naravno jedinstveno. A posle burgera pravac, kreperi, dobre palačinke i vafle. Tako da sada ćemo mi malo da uživamo. Kako je lepo da ne znam dakle da počne. Počni, brate, od početka. Neko mi je žao uopšte da ga pojedi. I meni isto, brate, ja ću ga gledam ovako. Ti, ja ti pojedi, ja ću da ga ponesem sa sobom kod kuće. Zvezdana 24 sata.